veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moju epizodu u kojoj igramo Sliterijo. Ja sam već malo igrao, imao sam 6628 i da, malo ćemo varati ide, ja sam u tomu Sliterijo noob, a sad ćemo obično noob, pa neka li mislu da sam ja noob. Evo ga, krenuli smo upravo, opa malo i laguje, zašto snimam, eto ga, a 10 ima 7000, neću jer snimam sigurno, eto noob, neću ja sigurno da te mase doći. Sve me zanima koji skin da uzmem, Uzmao sam i kad ja odaberem skin. Evo ga ljudi, napokon sam odabrao nije neki, ali ajde dobro, nema veze. Inače, Pridružite se Alektovoj neobičnoj svakodnevici što prije, jer za prvu godinu ne platite upisnicu i članarinu. GTA 5 će uskoro ići zato što radim ko film, G-Bros. Malo će biti kopija njega, malo i ja ću napraviti naravno. Oprostite ako sam komu pravio bubnić. Jer mislio sam da će mene on... Dobro. Ušte sam se prepao. Dobra prilika za mene, dobra prilika. Nisam prilike. Ajde uđi. What the fuck? Šta ti izvodiš? What the Filip! Oh my god. Dobra, nema veze, ne ljutim se. Hvala vam na 2 subscribera. I najbolji ste. Dođi, neću ti ništa. Dođi malo da te pojedem, ali neš ništa. Ti meni hoćeš. Ljepak, duže me neko pojede, please. Zašto da snimam? Čekara se to već Nego zbog nika idemo mi na ovamo da nas pojede. What the fuck? Pa dođi, neću ti ništa, samo pojedi. Sad ću Eto ga. Sve laguje. Da ljudi, resetovat ću Sliterijo. Čekajte se sekund. Sad ćemo se zvat Morgan Freeman. Treba veliko slovo, to je ime. To je besplatni čovjek, zašto je Freeman. Zove se Morgan, preziva se Freeman. Ako kontate svaka čast, ja ne kontam što sam ja rekao. A ja sam ja. Mada na aplauz za mene. Evo ga, možda ga ja pojedem. Dobra, nema veze. Jedva čekam da krene na muzika, sada na... Kako se zove? Nemam pojma, jedva čekam krene.
od mog ranog vremena. Dođi malo vamo da ti pojede, nemoj da bježiš. Oho, da. What the hell, nemoj me zamotane. Nova prilika za našeg glumca Morgan Freemana. What the hell? Ovo je neki bug, ovo nisam ovo pojao. Ne, krivo mislite vi. Šalim se. Kad se ja to ne bi šalio. Umalo. Ovo ću posla fail armiju. To, care. Samo tako, care. Čekaj, koliko imam masu? Nisam ja ne blizu 10. mjesta. Jer vidite, nemoj, sad ću od tebe. Šta je ovo? Nemoj mi sad usredu igre. Ima 6000, ima 2000 i eto. What the hell? Ne znao sam. Ljudi moji, to je bilo to od ove epizode. Vidimo se mi u sljedećoj. Tada, ljudi moji, veliki pozdrav i uživajte mi i boki!